Stari i novi učenici i profesori okupili su se danas kako bi proslavili 50 godina postojanja i rada gimnazije u Kamenici. I dok se oni koji su nekada bili profesori ove škole sećaju lepih vremena, oni koji sada predaju kažu da im nedostatak materijalnih sredstava otežava rad. Ravnopravno su bili jezici. Srbi su učili i srpski i albanski. Albanci su učili albanski i srpski. Za to vreme dok sam ja radio, 8 godina sam radio u ovoj školi. Mislim da treba da uče i jedan i drugi jezik jer živimo zajedno. Mi živimo, komšije smo, živimo u jednoj zemlji i u jednoj sredini i tako da kad se sretnem da znaš šta kaže, ko je taj, da znaš i jedan drugi jezik. Ne samo albanski i srpski, nego i strani jezike. Što više jezika znaš, toliko više vrediš. Ovdje u školi najčešće nedostaju neki tehnički uslovi, tipa kabineta, neke multimedijalne nastave, što se mog predmeta tiče nekih boljih uslova, tipa sale, rekvizita, nekih tih tehničkih stvari. Direktor gimnazije Trajan Arsić i sam je bio đak prvih generacija škole sa dugom tradicijom. Kaže da za gimnaziju vlada veliko interesovanje, ali da im, iako imaju dobar nastavni kadar, nedostaje još puno toga kako bi učenici dobili kvalitetno obrazovanje. Nama nedostaju materijalna sredstva kako bi održavali u prvom redu higijenu. 6 godina škola nije okrečena, radimo u 2 smene. Veliki broj učenika funkcioniše bez obzira na mali broj, ali u ovim prostorijama funkcioniše i prepodne i poslepodne smene se preklapaju, tako da se to dosta prlja, a mi sredstva nemamo da održavamo tu higijenu. U istoj zgradi u Kosovskoj Kamenici smeštene su 3 škole. Pored gimnazije ovde idu i učenici srednje tehničke škole kao i osnovne škole Desanka Maksimović. Gimnaziju u Kamenici pohađa oko 120 učenika koji su povodom obeležavanja jubileja priredili program za nastavnike, roditelje i bivše đake. U današnjim teškim vremenima kao što se to dešava danas, jako su bitni ovakvi skupovi uopšte za podršku i za opstanak ovog naroda ovde. Ovo je veoma značajan dan za nas, zato što živimo, znati sami u kakvoj sredini i ima nas dosta u gimnaziji koji idemo i mnogo se radujemo. Proslavi povodom obeležavanja 50 godina rada gimnazije u Kamenici prisustvovao je i zamenik premijera Kosova Slobodan Petrović. Pola veka nije malo, to je nešto što sigurno ostavlja jasan pečat i trag i sigurno jedan dobar povod i motivaciju za sve one koji žive na ovom prostoru. Đaci, profesori i gosti na današnjoj proslavi bili su složni u jednom, da je obrazovanje ključ uspeha, a očuvanje srpskih škola na Kosovu preduslov za opstanak srpskog stanovništva.